Hoće li biti nagovešte ili u pitanju intuicija? Nešto interesantno i malo smiješno. Svinja sa šeširom. Jastuk sa gasovima. Mozgovi za ovu dvojicu? Jeste vi brat i sestra? Nažalost, moje saučešće. Prestanite, Ros je samo drugačiji. Da, samo se izdvajam iz gomile. Aha, kao kokoška među petlovima. Možda ima pice u ovoj kutiji. Smiri se, ninja kornjača, nema hrane. Prestani da mlatiš oko žbuna, doći će mravi. O, još jedan citat velikog mislioca. On samo ima neobičnu ličnost. Da li ćete napokon otvoriti tu Pandorinu kutiju? Dobro, to je društvena igra. Šta je? Drugari, ne zaboravite da lajkujete ovu igru jer je magična. Idite na Instagram i komentarišite video. I ne zaboravite da se pretplatite. Imamo toliko društvenih igara koliko lepa Kate ima kozmetike. Beskonačnost nema granice. A šta ako vam kažem da mi je neka misteriozna žena dala ovu igru? Brava. Veoma strašna i naborana, sa velikim nosom i mladežima po cijeloj faci. To više zvuči kao Baba Jaga. Znači nisam jedina koja je prepoznala našu direktorku. Da, baš tako. Super, one znaju kako da uživaju. Čekaj, si ozbiljna da ti je dala besplatno? Da, ali zapravo je mrmljala nešto o nepoznatoj crnoj sili i da morate uništiti ovu igru da biste spasili čovečanstvo. Ti si je donela ovamo nakon toga? Pa da. Wow, tvoja prva zdrava misao. Nisam znala da su ljudi tako dobri prodavci. Da li ste spremni da igrate? Da! Kada ćemo pogledati ovaj ukleti CD? Stvorio se u kaseti u mom džepu, vidite ovo. Pogledajte. Ne brini, imamo vremena. Mislim da je bolje da to uradimo noću kad smo sami. Tačno, napravit ćemo atmosferu. Kakav kokošiji jezik je ovo? Ne razumem ništa. Zlatna, možda ti možeš da prevedeš sa svog maternjeg jezika? Ovo je latinski. Opet intelektualna igra. Da, momci, ovo nije vaš dan. Seljak je uvek pametan inače. To što on zna različite sorte đubriva ne čini ga genijem. Čudno, nije kao igra, liči na opis nekakvog poziva, znate. Ne razumem. Hajde da pozovemo dostavljača. Da li je ovo nešto nadprirodno? Možemo ili da pozovemo duha ili demona. Pa da. Wow, tamno može biti korisno. Šta? Mislio sam da jedna lampa drugačije sija. Smiri svog unutrašnjeg električara i sedi ovde. Pametno saberi se, prizvaćemo demona i davat će nam novac. On nije duh sa fakulteta da te vodi gde želiš. Jeste gotovi? Čeka me sendvič. Već imamo proždrljivog demona, šta će nam još jedan? Hajde samo da bacimo čini i vidimo šta će se desiti. Veoma naučno, podržavam. Test na terenu, da tako kažem. Eksperiment proboja. Uspostavljanje kontakta sa snom, ali ako budeš nastavila tako. U redu. Ponavljajte za mnom. Murlaj, aj, pozovi spavača u posetu. Murlaj, aj, pozovi spavača u posetu. Izgleda je kontakt uspostavljen. Da li vidite nešto čudno? Osim naše igre u kojoj lovimo duhove. Tiho, da li čujete? Uspeli smo. Da li se šalite? Šta? Ne mogu ni da jedem. Ne možeš svesti zalihe hrane na zemlji na nulu. Laži su zaista svuda. Ljudi,
čekajte me. Oh. Izgleda ko da me Joker šminkao. Lepa Kate, možeš li da mi pomogneš? Nema problema. Ili ne? Šta? Imaš dobru jaknu? O, hvala. O, hvala. Bolno je. Trpi. Jesi ti to uradila? Aha, da li si ikad pomislila da promeniš svoju frizuru? Ne, dobro mi stoji. Okolnosti će te naterati. Sad još bolje izgledaš. Kakav je to zvuk što pametna peva njene operske pesme opet? Bolje bi bilo da njena ljubav prema klasici ostane u teoriji. Jer u praksi ne radi. Tako? Moram da promešam još ovo. Tako. Treba mi kap ovoga. Eksplodirat će. Da li vi čujete ovog stenjajućeg delfina? Nažalost. Odakle dolazi taj zvuk? Nije sa drugog sprata, zato možemo da zaboravimo za moju teoriju o šišmišima koji se pare, ako me razumete. Da li imamo šišmiše? Čekajte, imamo tavan. Počinjem da sumnjam na par šaljivčija koji su mogli to da nameste. Da, tako oni to rade. Vrijeme je da prestanemo s ovom humorističnom emisijom. Jeli čuješ ovo? Moj stomak plače. Moram da pojedem ovaj poslednji keks. Ne, to je bio moj stomak i rekao je glasan argument da je to moj keks. Tvoj stomak ne može da pogodi visoke tonove. Može sve, ima široki dijapazon. Ne, on je samo širok. Ne čujem sopstvene misli. Nije zbog sirene, veruj mi. Možda je hitna pomoć. Misliš da su devojke polomile noge zbog fleksa? Aha, ili su pročitali loš horoskop. A možda su cevi. A gde ih imamo? Sudeći po zvuku, negde ovde, ne? Cevi, jeste li tu? Prestanite da pravite buku, ubijate mi apetit. A ne, sve u redu. Da li mučite konzole svojim igricama opet? Plaču za pomoć. To nismo mi. Ej! Aha, ili su vam svi prsti palčevi? A možda je naša baka. A čime misliš da pravite zvukove? Svako ima svoje tajne. I izgleda da poznaje eliksir nevidljivosti, pošto ja ne vidim nigde ovog naboranog rampa. Ni ja je ne vidim. Kada sam bio u bašti, pozemljivao sam njene jabuke. I? Pa to su bolne uspomene. Mislim da devojke žele da nam smeste. Tačno! Ali zašto? Ne znam, ne želim da se udubljujem u njihove misli. Imam dovoljno haosa ovde. Hajde da se pozabavimo time i istišamo zvuk. Šta radite sad? A vi? Ako ste želeli da se šalite, opet čestitamo. Kao i uvek zaboravili ste da nemate smisao za humor. Da, imamo. Jedini smisao koji ti imaš je smisao za glad.
Hajde da se ne svađamo. Ross, ugasi ovaj grozni zvuk. Ali nije šala. Ko je onda? Mislili smo da ste vi. Au. Cijenjeni ekspert, imam jedno pitanje. Šta je ovo? Sirena. Hvala, Šerloče, čujemo to. Možda je naše prizivanje uspelo. Aha, i prizvali smo duha alarma. Bolje reći prizivanje glavobolje. I žaljenje komšija. Predlažem da se razdvojimo i potražimo uzrok naših problema. Zašto moramo da tražimo? Evo ga ovde. Šta se desilo? Ovdje nema kobasice. U redu je, svakako si ih puno pojeo. Aha, i za naše komšije. Šta se desilo? Šta se desilo? Nadam se da je nešto bitno, a ne da si zaboravila da se našminkaš. Neki mršavi nam krade jabuke. Koje jabuke, zima je lepa. Zaista? Onda u redu. Idemo unutra, nismo svuda pogledali. Čekaj minut. Kakav mršavi? Prijatelji, šta je ovo? Šta sada radimo? Napišite svoje komentare na Instagramu, lajkujte i pretplatite se. Pravi! Jako ružna i naborana. Smiri svog unutrašnjeg električara. Električara. Pametno, saberi se, to je samo demon. I evo je mačka. Ne, to je bio moj stomak, izneo je ubedljiv argument. Doće vola. Ne, to je bio moj stomak i bio je šta se dešava. A vi?